Još jedan bud veliki pozdrav sa Akademije Osiri. Moje ime je Alex i kao što znate učimo i dalje nemački i približavamo se nivou A2 i zato smo spremili dve kratke vežbe i pokazat ćemo vam kako mi to radimo ovde na Akademiji. Mnogo više informacija o nama možete pronaći na stranici www.exuinwin.at A krećemo sa prvom vežbom za danas. To bi bila ova pokazna vežba. Schulen in Österreich. Was passt, ordnen Sie zu. Kao što znate, prvo se kreće od Kindergartena, to je obdanište, pa idemo u Volksschule, to je osnovna škola od prvog do četvrtog razreda. Dalje idemo u Haupčule od četvrtog do osmog razreda. U Beruvšule provodimo e, uh, poslednjih tri godine na praksi ili za NATO. E sad krećemo ovde. Karin iz su erstin den kindergarten gegangen. Dan sie in die Gule. G. Gang. Gen. E, onda idemo dalje u Hauptschule. Und zuletzt, znači, задње три године проводимо у Верувшуле. То би била прва вежба, настављамо са другом вежбом. Шта је то? Покушајте да нађете тачан одговор. Их пин флюсик. Ја сам течно, ту кан смих митнејмен, možeš me poneti, ich kann hell oder dunkel sein, mogu biti svetle boje ili tamne boje, zu viel von mir ist ungesund, mnogo od toga nije zdravo. Šta je to? Coca-Cola. Coca-Cola nije, ali u dobrom si pravcu. Bobane, da li znaš ti? Ne bi znao. Ne bi znao. Dobro, Pivo. To je to što svi volimo posle dobrog ručka. Nastavljamo sa našim drugim delom kviza. Pokušajte ovo. Da, uh, nađite tačan odgovor. Ich bin aus Bohnen. Ja sam od zrna. Ich komme aus Südamerika. Dolazim iz južne Amerike. Man kann mich stark oder schwach zubereiten. Možete me spremati jako ili slabo. Uh, die Türken haben mich nach Wien gebracht. Turci su me doneli za Beč. Da li znate o kome napitku je reč? Kafa! Kafa, bravo! To je što mi svi volimo, ili ujutru, ili u podne, i Beč ima veliku tradiciju kafe. To bi bilo to za danas. Do sledećeg gledanja i jedan veliki pozdrav od vašeg Aleksa.